Dakle, Morava u velikom nadolasku. Trenutno nivo vode sigurno oko nule, možda i u plusu. Nisam gledao na sajtu Hidrometeorološkog zavoda, ali računam da je tu oko, na ovom mestu, 3 metra više nego što treba da bude. I znači, što se kaže, nosi drvlje i kamenje maticom, a najviše plastične flaše i ostalo smeće. Pretpostavljam da je oko nule ili je čak otišla u plus, ali nema brige što se tiče eventualnih poplava i tako, nema uopšte opasnosti. Znači, ovde treba, da bi stigla do nasipa, da naraste još barem 3 metra, pa onda tek preko nasipa, tako da nema opasnosti. Ali, uopšte ne izgleda lepo ovako. Ovo kad se vidi, strašno. Koliko otpada, flaša, stotine hiljada flaša.